E ljudi, ja sam najavio, veliki aplauz, Nenad Paunović je došao. Dobrodošao. Ja nisam bio nešto u Srbiji par dana i video sam po novinama, svi ste ispratili priču čoveka kome se pojavljuje na čelu krst. Nenade, ti mi sad samo malo pojasni, to se pojavljuje tri puta godišnje. Tri puta godišnje na pojedine verske praznike. Koji su to date? Bogojavljanje, Božić i Vaskrs. Kako je samo se da, pogledaj. Stvarno, da to je sve. Da, nisi. Krv curi, krv, limfa, kraste i bukvalno eto, nestane, polako nestaje. Nema ožiljka, slobodno ko će, može da pipne. Jel smeš da pipneš? Da proveri, nema ožiljka, nema ništa. Evo, sloba. Čekaj, a koliko ti se... Ostiš odubljenje, ali vidim da nije ožiljak, nego je to na koži. Da, tu se popuni i posle i to nestane sve. Koliko 100 godina tebi već dešava? 9,5 godina. 9,5 godina? 9,5 godina. Kako je to moguće? To se nekom desilo. Pa ne, ima to, postoji to. Ja sam čuo za ljude koji me selje na dlanovima. Pa ili na mestima raspeća, da. A jesi išao kod, šta kažu lekari? Bio sam kod lekara i sad pre neki dan sam bio. Jednostavno došli su do zaključka da nije samo povređivanje. Znači nije sečan nožem, nije ljutom paprikom, ko što su već pisali po novima, da strljam ljutom paprikom, soli. Pojedini lekovi za potenciju da su doveli do te neke iritacije i tako. Sve su analize uradili, znači ništa toga nije. E sad ćemo ovo bogojavljanje malo da ispratimo, čisto da uzmu neki bris, malo i tako. Pa šta kažu, doktor, šta kažu? Pa nemaju neko objašnjenje, jednostavno, eto, samo od sebe. A šta kažu ljudi, jesi pričao s nekim iz crkve ili nekim... Jesam, pričao sam sa dosta monaha i, ajde kada sveštenim licima, pa njihova mišljenja su podeljena. Neki kaže da je to neki taj Boži dar, neko opet kaže da je to nešto nečastivo, ali niko od njih još nema neko konačno ovaj... Kad se to tebi desi, jesi ti osjećaš drugačije ili imaš sve što dešava, imaš neku moć ili nemaš moć, nemam pojma. Taj dan kad mi izlazi krst na čelo, mene sve živo boli. Znači, moguće, bukvalno što ja kažem, kosa me boli. Ako pipnem vrh kosa, osetim bol na temelju glave. Sve, do malog prsta nozi, sve me živo boli. Tako da, samo taj prvi dan, posle toga ništa. Niti me čelo boli, niti bilo šta, sve normalno. A što se tiče toga nekog... Je li neko od vas slično iskustvo? A se pojavljio štajko? Ne, nisam. Znaš ti nekog da se pojavljio, nekog komisije? Ne, stvarno, nisam ovaj, niti sam da sam nešto... Sad ovih par dana, od kad je počelo ovo, sasvim slučajno. Opet, sasvim slučajno je došlo do novine i tako. Onda mi ljudi razni šalju. Vidi, imam krst na dlanu. Vidi, meni se javlja krst na uvetu i sve tako, mislim, da, neke nebulozne stvari. A su naravno rekao da si sam to uradio, ti to naravno ne... Pola ljudi jednostavno veruju u tu neku priču i znaju šta i kako i znaju da mi se dugo godina to dešava i oni veruju. I bili su svedoci kad počinje to da mi se javlja, da nisam sam se povređivao i to. A opet neka polovina ljudi viče da... Da bi privukao pažnju do toga. Da, da privučem pažnju, ja kažem da sam teo privlačio pažnju. Pa dobro, i da privučeš pažnju, šta ti je sad to donelo? Samo muku. Jel da? To se ja želim da pitam, da li smatraš da je to kao neki dar ili da je mana? Ja sam čuo da ti imaš neki isceliteljski moći, nešto, tako? Samo je Gospod Bog iscelitelj, ali da. Pa ne, mislim... Ljudi kažu da imam neku isceliteljsku moć, da. Ali samo je Gospod Bog iscelitelj. A kako jesi probao nekog da izgleda? Ja sam veliki broj ljudi za ove neke 2,5 godine od kada mi se to javlja. Jako veliki broj ljudi ima se pomogao. Kao nekom vrstom energije ili... Neko kaže da je to neka bioenergija, neko to opet kaže da je to neka Božja sila, tako da svako neko nešto oseti i prolaze probleme. Rešava im raznih, kako duhovnih, tako i zdravstvenih problema. Da. Dobro, znači ti od doktora imaš napismeno da je to... Imam napismeno da, još uvek smo u tim nekim analizama koje će na kraju da vidimo tačno šta je kako. Ti sada prvi put išao kod lekara posle 9 godina? Ne. Išao sam, prvi put kad mi se pojavio, išao sam kod lekara, gde jednostavno opet rekli su, dobro, evo ti kremica, neka maži, to će te prođe, verovatno neka alergija i to je to. Je li kao spavaš na krstu, pa ti ostaje, znaš kao spav na stomaku? Takav mu jastuk. Pa ne jastuk, pa ne neš kao koje imaš da bi žele za tako nešto. Pa ne, svašta se naravno spominje. Svašta sam, za ove godine sam svašta čuo, ali tek sad u ovo zadnje vreme pogotovo. Ne, sad je ovo, eto, dobio medijsku pažu, ja stvarno dok nisam bio trk, moram da vidim šta se desi, da li će to da nestane, jer sam to čitao, povredio se, paprikom se trljao. Pa eto, evo, sloba me vidio i u Tumane, zajednički prijatelj smo se sreli i sve,
sam imao neki... I tada nijemo ništa, nijemo ništa, stvarno. Ja sam ga sreo pre koliko mesec dana, mesec i po dana. 4. januara smo se vidjeli. Sam ga sreo u manastiru Tumane i ništa nijemo od čovu čovu. Evo sad ovu priču negdje zatvorimo, evo i vidjeli smo, ja sam se uverio, pa evo, tebi će sad to da se povuče. Da, za dan, da, to totalno skroz nestane. Sad je nestalo, evo, samo malo srveni. A kad je bogavljanje i kada? 19. januara. To je sad za... Za koji dan? Za 5 dana. I tada prokrvari. Da, počne curi kao neka limfica, sukrvica i onda prokrvari i otvori se otvorena rana sa krlju i posle to sve nestane. I šta je još čudno, osjeti se lep miris iz te rane. Kogod je pomirisao da me dodirnu, kažu da osjeti lep miris. Ne osjeti se krv, ne osjeti se ta neka sukrvica ili nešto, nego neki lep miris. Brate mili, pa šta ti kaže. Ti si iz Pančeva? Iz Pančeva sam. Da nije to možda se ispančava. Pa zbog vazduha u Pančevu. I to sam dobio da je verovatno to zbog nekog vazduha u Pančevu ili nešto. Ali onda bi svi redovi imali krsta čela. A što kažeš da ti je to donelo muke? Pa zato što, eto, kao i mladi gospodin ovako gleda, misle da sam neki psihopata, da se sam sečem i tako. Ja to ne volim. 10 godina sam to sakrivo. Komšije koje žive kod mene u ulici, prodavnica koja je na 100 metara od mene, nikad to nisu videli. Nosim kapu, kapuljaču, puder ženski sad u ovom nekom vremenskom periodu i tako. Dobro. Molim se, veliki aplauz za Nenada. Nenade, šta ti kažem ja? Hvala ti, ja sam morao suveren. Baš ću joj sad da vidimo, onda da ispratimo tu priču. Kad god. Eto, bogojavljanje, to je 19. Vidjet ćemo šta se dešava, kako se ovo povlačiš, kako. Dobro.